Pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal Ivana u kuhinji. Danas vam predstavljam ovu svečanu čokoladnu tortu. Za nju vam je potrebno ipak malo više vremena, ali rezultati će vas oduševiti. Sastoji se od 12 korica i ovog prefinog bogatog čokoladnog krema. Sigurna sam da ćete je obožavati, pa isprobajte i javite mi utiske. Za početak ćemo otopiti 250 g maslaca, u šerpu ćemo staviti 4 jaja, dodat ćemo 1 vanil šećer, a također ćemo dodati i 300 g šećera. Zatim ćemo sve to kratko izmiksati, potrebno je da se samo sjedini, znači ne mora smesa da se udupla. Nakon što to sve sjedinimo, dodajemo med, potrebno je 200 g meda. Možete koristiti med koji želite, nije bitno od čega je, najbolje da je domaći. Također ćemo dodati istopljen maslac, a nakon toga i 4 kašike sode bikarbone. Sve ćemo staviti na vatru i stalno ćemo mešati oko 5 minuta. Nakon 5 minuta smesa će se uduplati i postaće svetlo brown boje. Dodat ćemo 600 g brašna. U brašno ćemo dodati i 7 kašičica kakao praha. Sve ćemo dobro promešati, a zatim ćemo napraviti udubljenje u sredini u koje ćemo sipati ovu kuvanu smesu. Smesu ćemo mešati varjačom. Sada je veoma vruće, zato prvo mešajte varjačom, a nakon što svo brašno upije ovu tečnost, postepeno ćemo dodavati još brašna da bi mogli da zamesimo testo. U početku prvo dodajte 100 g brašna, a zatim polako počnite da mesite rukama. Testo je još uvijek mlako, pa ukoliko ne podnosite toplotu, stavite rukavice. Postepeno dodajemo 100 g brašna, a zatim na radnu površinu pospemo još 100 g brašna i istresemo ovo testo, zatim ga zamesimo. Ukupno smo utrošili 800 g brašna. U zavisnosti od veličine jaja možda ćemo biti potrebno još oko 50 g. Podelite testo na pola, zatim na 4 dela, pa svaki deo podelite na 3 dela, tako da ukupno dobijemo 12 delova. Svaki ćemo oblikovati u jufkicu. A zatim ćemo uzeti kese od 5 kg. I svaku ovu jufkicu ubacit ćemo u jednu kesu. Ja najviše volim ovako da rastanjim testo. Na ovom je najlakši postupak, a vi ukoliko ne želite ovako i ukoliko umete, ovo možete odmah da radite i na pek papiru. Dakle, u kesu smo stavili jednu jufkicu i sada samo oklagijom valjamo dok ne dobijemo dimenziju koju želimo. Dimenzija ove kese je 28, a ja u širinu mesim oko 30 cm, malo da pređe 30. Ovo je potrebno da ponovite sa svim jufkicama. Kada svih 12 rasklagijamo, sečemo ovu kesu kako bismo je oslobodili, a zatim na ovo testo lepimo pek papir. Kada stavimo pek papir, okrenemo na kontra stranu i skinemo kesu i sa te strane. Ja sam zatim merila 30 cm, donji deo sam odvojila jer ćemo i njega koristiti. Zatim zagrijte rernu na 180 stepeni pa pecite korice 3 minuta. Pečemo na obrnutom plehu od rerne, peku se veoma kratko, zatim sve korice ohladite. Sad ćemo napraviti ganaš. U 200 g slatke pavlake stavit ćemo 200 g tamne čokolade, a zatim ćemo sve to istopiti na pari. Za pripremu fila potrebno je da jednu kanticu od 400 g kisele pavlake stavimo u sud u koji ćemo mutiti. U ovu pavlaku dodavat ćemo redom i sljedeće sastojke: jednu kesicu vanil šećera, zatim ćemo dodati 12 kašika šećera u prahu, dodat ćemo 200 g krem sira. Krem sir koristite po svom izboru, ja najviše volim ovaj ABC sir. Dodajemo i 7 kašičica kakao praha i jednu konzervu kondenzovanog mlijeka. Njega možete napraviti sami, a možete koristiti i kupovno. Nakon što spojite sve ove sastojke, kratko ćemo izmiksati s mikserom.
Nakon toga miksat ćemo i 600 g slatke pavlake dok ne dobijemo onako čvrst šlag, a zatim ćemo tu izmiksanu slatku pavlaku prebaciti u ovaj prethodno izmiksan fil i sve zajedno ćemo dobro izmiksati. Miksajte prvo vrlo kratko, zato što ćemo dodati 200 g istopljene tamne čokolade. A nakon što dodate čokoladu, cijelu smesu dobro izmiksajte kako biste dobili čvrst fin krem. Na tacnu stavite prvo kašičicu krema, zatim koru, kako bi vam se kora zalepila za tacnu i ne bi vam se pomerala pri filovanju. Filujete na klasičan način, kora, fil, sve dok ne utrošite sve sastojke. Na svaku koru stavljajte oko 3 do 4 kašike ovog fila. Ovo je veoma bogata, kremasta, savršena čokoladna torta. Vjerujem da će vam se svidjeti. Pogledajte samo kako ona izgleda i pre nego što smo je završili, vidi se kako je fantastično kremasta. Sa ostatkom ovog fila premazat ćemo tortu skroz okolo, sve ivice ćemo premazati, a zatim ćemo tortu odneti u frižider da se dobro ohladi. Deo korice koji smo odvojili samlećemo u blenderu i sa njim ćemo obložiti tortu. Znači sve okrajke sakupite i izblendajte sitno. Tortu ćemo prvo premazati sa ganašom koji nam se do sad ohladio. Potrebno je da on ima onako teksturu džema da se može mazati, a da bude dovoljno hladan. Znači ovo radimo na već ohlađenu tortu. Namažemo ganaš, a zatim posipamo ovim mrvicama od kore. Zatim ukrasite po želji. Ja sam ovaj put odlučila da ukrašavam kombinacijom belog šlaga i ostatkom ganaša koji mi je preostao, koji sam pre toga malo izmiksala. Ukrasila sam i jestivim čokoladicama, jer tako deca najviše vole. Hvala vam na pažnji. Do novog recepta, ostajte zdravi i siti. Prijatno!